Dobar dan i dobrodošli dragi gledalci ponovo na naš kanal u naš najnovi video i ovoga puta ponovo jedan video sa veoma zanimljivim vestima koje će vas svakako interesovati, a u pitanju je objava Epic Store-a koji od sada deli po dve besplatne igre svake nedelje i to verovatno do kraja ove godine. Nije naravno zvanično potvrđeno, ali će biti do kraja 2019. ali tako deluje. Iz Epic Games-a izgleda čine baš sve što je u njihovoj moći kako bi privukli što više korisnika da počnu da koriste njihovu Epic Store prodavnicu. Praktično od decembra, ako se ne varam, Epic Store je krenuo sa jednom besplatnom igrom na svake dve nedelje, da bi od juna ove godine na rado svih igrača povećali na po igru svake nedelje. A od sredine jula taj tempo je postao još intenzivniji, pa nadalje dobijamo po dve besplatne igre svake nedelje. Prve dve igre koje su dostupne u ovom periodu su Moonlighter i This War of Mine. Dve odlične igre koje svakako preporučujemo ako volite taj žanr igara i one će biti potpuno besplatne do 2. avgusta. Što se tiče Moonlightera je simpatična retro RPG avantura koja prati našeg karaktera Vila koji pokušava da postane heroj. Preko dana brinete o vašoj prodavnici gde prodajete razne zanimljive stvari i zanimljiva oružja, a noću izlazite, borite se protiv čudovišta i istražujete svet. Interesantna igrica, kažem, retro stil je urađen, indie naslov, ako volite ovako nešto, interesantna igra, možete naravno dodati u vašu biblioteku, a This War of Mine je praktično 4 godine stara igra, ali odlična 2D survival igra koja istražuje teme običnih ljudi u haosu i beznađu rata i po tome je definitivno jedinstvena. U ovoj igri ne igrate ni kao vojnik ni kao specijalac, već kao najobičniji civil koji pokušava sa ostalima iz grupe da preživi u razrušenom gradu gde se još uvek vode borbe. Glavni vaš fokus će naravno biti kako da obezbedite hranu, lekove, vodu, a pritom ćete naravno stalno biti u opasnosti od snajpera i drugih bandi koji će pokušavati da vas opljačkaju. Igra je definitivno mnogo sporija i zahteva dosta razmišljanja, znači nije brza, ali pored odlične grafike nudi krajnje specifično iskustvo. Znači, napominjem još jednom, 2D igra je u pitanju, ali kao što možete i vidjeti, veoma interesantna grafika i mnogo jaka priča. Znači, ako volite nešto mnogo zbiljnije sa dobrom pričom, ovo je definitivno nešto što trebate probati jer je od svih igara ovo vrlo specifično i jedinstveno iskustvo načina koji je urađena igra. Igre su naravno besplatne, možete ih dodati u vašu kolekciju ako imate Epic Store nalog, ako nemate savjetujem da ga otvorite jer bit će još puno zanimljivih besplatnih naslova. A sljedeće nedelje, znači poslije 2. avgusta nam stižu dva znatno poznatija naslova, a to su odlična akcijna avantura Alan Wake, ako volite tako nešto, i naravno Ubisoftov For Honor, ako volite taj tip igara. Eto, to bi bilo to, mislim da su vesti jako bitne, tako da kažem, ako nemate nalog, idite otvorite besplatan Epic Store nalog i počnite da ubacujete igre koje nam stižu. Toliko za sada, naravno ako imate bilo kakve pitanja ili komentare, kao i uvek pišite nam ispod i do nekog sljedećeg klipa, veliki pozdrav!